Moja majka ima svoj svet. Ona nikada nije bila u stanju da se brine o meni. Oboje nas je odgajila moja baka u ovom uobičajenom malom stanu u Beogradu. Pre 15 godina u mom životu se pojavljuje Korina. Alo, baba! Od tada živim između dve zemlje i tri žene. Ajde vidimo ti mi, Ja ću tako ovdje da napravim. A oni nek pasaju se. Jer mi je lakše da imam jedan. Znaš šta, ja ću da vam se smijem, ovako ću da vam mačem. Dobro, čekaj, čućem. Ja se nadam da ćete svi troje biti i da će doći još nešto, pa će vam možda i pomoći malo. Ovo je to kuca, kako se Ne znam kako se tačno ne zovu, mnogo je slatka, mala kuca, vidiš? Da nije to čivava. A šta si juče imala? A juče nisam imala ništa. Znači, za 2 dana sam se u penziju da tačno potrošila. Kako mogu pomoći mojoj majci da živi svoj život, a pritom da ne izgubim svoj? I 15 puta 100. Ne znam, ne. Ili 15 puta 10. Dobro, imaš 15 mesta, svaka ima po 1000 dinara. Koliko ti A to je ima? 15.000. Vidiš da znaš.